Vreme sporta i razonode. A mi ćemo o šahu, o Beloj dami i o Crnom kralju. Kompletna knjiga o šahu jedna je od novih izdanja Kreativnog centra, u čijem će nam predstavljanju pomoći naša draga gošća. Izdanje zaista preporučujemo ne samo onima koji su ljubitelji drevne igre na 64 polja, već i onima koji žele da se obuče, da upoznaju njegove tajne i da vide zbog čega je šah toliko omiljen u celom svetu. Sa nama je Marija Lukić. Marija, dobar dan, radujem se da smo zajedno. Dobar dan, takođe hvala na pozivu. Vi ste recenzent ove knjige, čiji je autor Elizabeth Delby. Da li ona bila šahistkinja najviše? Ja nisam sigurna u to. Da, ali knjiga je odlično napisana i stvarno je ne samo za decu, već i za starije, da kažem, ljubitelje, odnosno sve one koji žele da nauče, da kažem, osnovne stvari o šahu, ali ima tu i dosta desetak različitih otvaranja, taktika, strategija, završnica, tako da ne samo početni nivo, nego i malo više toga. Ima i oni koji rešavaju ukrštene reči ili igraju slagalicu, pa naiđu Karo-Kan, sicilijanska odbrana. Sve je to ovde lepo raščlanjeno, šta je šta, gde može top, šta se desi s konjem kada pokuša nešto nevaljalo da skoči i tako. Da, tako je. Tako je, da, to je prvih nekoliko poteza vezano za otvaranje. Izvinjavam se, ovde čak ima desetak poteza, tako da i objašnjeno detaljno, što je najbitnije, pogotovo za početnike, zbog čega se ti potezi igraju, šta je bitno, suština samog otvaranja, kako se zauzima centar, znači kompletan razvoj figura. I tu su slavni šahisti od Štajnica, koji je rođen 1886. do Magnusa Carlsena, koji još uvek hara svetom. Aktualni svetski prvak jeste, da. Njihova kratka biografija, odnosno pričica o njima, ima tu i ženskih, da kažem, prvakinja sveta, tako da, kažem, baš kompletna knjiga o šahu. Sada, pretpostavljam da kao Kreativni centar, kuća koja zaista edukuje mlade na svakom polju, da se vodi računa i o šahu u školama. To je jedna od naših želja, ne samo nas koji igramo i volimo šah. Ja spadam u kategoriju pacera, ali ima ljudi koji ga baš vole i upražnjavaju redovno, ali je svakako igra za poštovanje koja zahteva mnogo toga od čovjeka, da se potpuno unese od zdravorazumskog razmišljanja, brzine i mnogo toga drugog, zbog čega je takav kakav jeste. Da, jeste. Šah kao izborni predmet kod nas postoji već 10 godina. U svetu od 2012-13. znači je u Evropskoj uniji parlament usvojio i predložio da to bude i obavezni ili izborni predmet i izdvojio čak ogromna novčana sredstva. Međutim, nažalost, kod nas se taj izborni predmet sada gasi. Predlog ministra je da za 5. razred to bude sekcija, a na taj način, pravo da vam kažem, najviše deca gube. Zato što sekcije ne samo da se one ne sprovode, nego prosto nisu plaćene, bar ne svim nastavnicima, a jesu samo onima koji su izgubili fond, takvih je jako malo, a koji već predaju šah, tako da u stvari na taj način gasimo šah, što mislim da je velika šteta. Šah doprinosi naravno razvoju, pogotovo u tom najmlađem uzrastu, deci već od 4. 5. godine, osnovna škola pogotovo, za koncentraciju, strpljenje, način razmišljanja, kasnije bukvalno da ih osamostali za život. Marija, a koji je to najbrži šahmat u 2 poteza? To stalno nalazim. Ja znam za šuster mat, ali ovo je očigledno duplo brži. Da, i čak za šuster mat kažu da je mat u 3, u stvari to je mat u 4 poteza, da. Najbrži mat na svetu je samo koliko jedna strana greši, naravno, i to je kada beli odigra prvi potez F3, a drugi potez G4. To je pešacima, znači koji se nalazi ispred lovca i kralja, to je jako loše, dok crni igra centralnim pešakom E5 i onda damom odmah, tako da je mat u 2, da, po dijagonali, da. Marija Lukić je inače šahovski sudija, međunarodni šahovski sudija. Je li tačno ste bili najmlađi šahovski sudija na svetu, ženski? Da, jeste, sa 25 godina. To je ženski i muški, praktično u to doba, da, tako da je to stvarno bio jedan jako lep period. Ja sam već tamo sa 18-19 godina krenula da sudim i imala sam priliku da sudim taj evropska svetska prvenstva i mnogo jakim igračima, tako da sam posle nastavila, doduše nešto smanjenom obimu zbog toga što sam se bavila ovim trenerskim radom. Završili ste ekonomiju, master ekonomiste, radili ste nekoliko godina pre prosvetu u Ministarstvu finansija, poreska uprava, inspektor. Jeste. Koliko je inspektora prošlo kroz ovu našu emisiju? Te policijski, te poreski, te prosvetni, te... Stvarno smo onako s pokrićem. Jeste, prvo, da kažem, to mi je prvi posao, međutim, posle fakulteta, posle studija, ali veoma vezano za šah i za prosvetu i to da obučavam i prenosim znanje, nešto što mi više prija i da uživam u potpunosti. Marija, predsjednik ste prvog Srpskog šahovskog saveza.
Jeste. To je zvanični naziv. Da, tako je. Taj savez je osnovan sa idejom, znači da se vrši popularizacija šaha, da se omogući deci da se masovno bave time, da se, da kažem, uključe u sistem takmičenja, zbog toga što toga, da kažem, nema, medijski da se proprati, da pokušamo da se vratimo na one, da kažem, pre 20-30 godina rezultate koje smo imali ranije. Sad ćemo napraviti jedan time out u smislu da ćemo dodeliti 2 knjige, kompletna knjiga o šahu, to je dar Kreativnog centra. Zahvaljujem ljudima iz ove kuće na divnoj saradnji. Pa eto, izvolite, 325-099 i 325-299. Ukoliko ste iz Beograda, otići ćete sami u knjižaru Kreativnog centra u Eurosalonu da pogledate čega sve tu ima. Ukoliko ste iz Srbije, stići će vam, ili gde god da ste, stići će vam poštom na adresu vašu koju date našoj Ljiljani Nukić. A Marija Lukić i dalje se nama i još ćemo malo o šahu. Bili su tu razni klubovi, jer bavili ste se i bavite se trenerskim radom. Da, tako je. Prvo je počeo Vidikovac kao školica šaha na Vidikovcu, to već 2003-2004. godine, zatim videla sam da postoji veliko interesovanje dece, da njima to jako dobro ide, da roditelji pružaju podršku i krenule su i ostale opštine. Osnovala sam onda šahovski klub Kralj u Žarkovu, zatim na Novom Beogradu, radimo na Paliluli, sada da kažem ćemo obuhvatiti i Vračar. Interesovanje postoji i to je ono što je odlično, pogotovo što danas većina roditelja kuka da su deca non stop za računarima, mobilnim telefonima, da ne žele da se bave bilo kojom drugom aktivnošću, međutim nije tako. Baš ste se razgranali lepo, ima vas po celom Beogradu. Jeste, gledamo da pokrijemo, da kažem, sve teritorije, da deci omogućimo. Meni je smetalo što sam u vreme kad sam imala 10-12 godina i počinjala, da kažem, time da se bavim i da se takmičim, bili su sve klubovi za penzionere. To su bile zadimljene prostorije gde se koristio najviše alkohol i jednostavno već sa 19-20 godina želela sam da krenem u tu priču, da mladim omogućim da to rade kako treba. Naravno, to ne rade svi penzioneri šahisti, ali dovoljno da trojica onako dime i da dvojica popiju po rakicu i da miriše, ali tako? Da, i nastane problem. Do duše toga sada manje ima zbog ovog zakona, što je sjajno, ali kažem treba omogućiti deci da igraju međusobno. Ne samo sa starijima, već i sa svojim vršnjacima, tada oni duže ostaju u svetu šaha i nekako im je lepše. I zato i održavate razne turnire, kampove? Jeste, turnire, pa pravo da vam kažem nekoliko puta mesečno. Ima od onih gde su kategorni po 10 učesnika do masovnih, čak i međunarodnih, recimo na Čukarici koje pravimo gde bude oko 200 mališana. Što se tiče kampova, zimski, letnji, čak i pripreme za neka takmičenja tokom godine, tokom sezone. Trudimo se da deci omogućimo i fizički rad, ne samo, da kažem, umni, tako da se na kampovima i tome posvetimo. Marija, kada ste i vi bili devojčica, sasvim mala, sa 5 godina učili ste šah od brata i oca, jeste naplatili sve one poraze koje ste doživjeli u ranom detinjstvu? Da, bratu vrlo brzo, kada me naučio da igram šah, pobeđivao me sa damom i 2 topa fore. Stariji je 5 godina, naravno. A tata se opirao. Da, jeste, ali da kažem, brata sam vrlo brzo prvi put pobedila i posle toga više nikad nismo ni igrali. Nije smeo da prihvati bačenu rukavicu. Nije. Dobro, i ono što je još svakako interesantno jeste da ste u prosveti rekao da ste predavali šah kao izborni predmet i žao mi je što je tako i negde se nadamo da će možda doći do neke izmene, jer lepo je, valja ga imati zaista. Da. No, ovo mi beše interesantno. Imate crni pojas, 5. dan u tekvondou. Jeste, to je, da kažem, moja druga ljubav. Volim da ne daj Bože vas pobedi neku šahovsku partiju. Odmah kreće noga u glavu. Da. Tu je, da kažem, bilo tih više disciplina, odnosno forme i borbe. Ja sam se takmičila i jedno i drugo, međutim tek kao senior. Kasno sam, da kažem, počela da se bavim zbog šaha tekvondom, ali kada sam počela da radim, morala sam borbe da napustim zbog povreda i ostale, da kažem, se takmičim u formama, ali radim kao trener, pomažem, još uvek treniram i održavam se. Kažete vi nama kad ćemo mi imati opet nekog šahistu tamo negde, makar pri vrhu? Mi u poslednjih nekoliko godina imamo rezultate u tom kadetskom, juniorskom i omladinskom, evropskim i svetskim, da kažem, takmičenjima, tako da ta deca su dobila već priliku ove godine da igraju, odnosno 2017. da igraju za reprezentaciju. Mišljenja sam da reprezentacija treba da bude mlada, da sa njima treba da se radi, da im se pruži prilika i da kroz nekoliko, ajde da kažem, do 5 godina možemo da očekujemo i vrhunski seniorski rezultat. Lepo, zaista, evo i radi se na tome, očigledno da reprezentacija bude podmlađena i nadamo se da će
pravi stručni ljudi biti na pravim mestima. Malo je bilo nesreće uvijek i sa selektorima koji su imali neku svoju politiku i negde nisu izvodili kako treba učešće reprezentacije ni u muškoj ni u ženskoj selekciji, već su dovodili neke svoje ljude kako god. Da, nažalost, ta situacija traje sada i u Beogradu i u Srbiji, u tom šahovskom savezu, da tako kažem, i po sudskim sporom je trpe šahisti, trpe deca. Nadam se da će se to što pre rešiti, da bi mogli, da kažem, ne samo da napravimo rezultat, nego i da uživamo u tome čime se bavimo. Da li je nužno da neko ko je prvak Srbije, recimo, da bude član reprezentacije? Da li se to može zakonom propisati? Da li tako stoji u pravilima šahovskog saveza? I konačno, ako nije tako, zbog čega se uopšte održavaju prvenstvo? Da, jeste tako, to i jeste cilj, to i jeste motiv svima, da bi bili član reprezentacije, da tako kažem, da pobede na tom takmičenju. Na taj način dovodimo i najjače igrače na šampionat. Zašto je selektor odlučio drugačije, a prethodno je pričao, da kažem, i zalagao se i izglasao ovaj prvi deo, ne znam, ali nadam se da to u narednom periodu neće da se dešava. Knjige su planule odavno, znate već to. Odlično. Taknuto maknuto. Da, bit će oduševljeni. Marija, mnogo vam hvala. Želim vam sve najlepše na svim poljima i u zdravlju, da se ponovo vidimo u našem studiju. Hvala vama. Ajmo, pijem C4. Život je naš ko šahovska tabla na kojoj figure slažem, a crne su uvek moje otkad ova igra traje u kojoj smo ti i ja. Koliko već na potez čekam tvoj, moj sat već davno stoji. Zašto toliko dugo misliš, da li sa mnom nešto gubiš ili možda ja sve gubim? Bela dama, crni kraj, uvek sama, uvek sam. Kao da su sunca dva, kao da su sveta, crni kraj. Bela dama, crni kraj, uvek ćemo biti mi. Ova igra nema kraj, jedno sunce gubi sjaj, umoran je crni kraj. Već vidim kraj igrama našim, više ni nade nema. Nikad nismo iste boje, nikad nismo isto polje, sve smo dalje ti i ja. Bela dama, crni kraj, uvek sama, uvek sam. Kao da su sunca dva, kao da su sveta dva, bela dama, crni kraj. Bela dama, crni kraj, uvek ćemo biti mi. I ova igra nema kraj, jedno sunce gubi sjaj, umoran je crni kraj. Crni kraj.